E, odgovara ili. Ko ne sme da odgovori, krećemo. Imaju ove bombone, imamo neke nove izgled ljute bombone. Imaš granule. Ja, ovo je, veri mi, gore od granule. Mnogo gore, mnogo gore. Da. Kimi, krećemo od tebe. Ajde. Poređaj sljedeći youtubere od tebi manje simpatičnog kao onog simpatičnije. Dobro. Baka, Srbijan, Čoda, Dex Rock i Đota. Čoda, Đota, Baka, Serbian, Dex Rock. Koga najviše voliš? Čodu. A najmanje Dex? A teško mi je Čoda i Đota, za njih mi je teško da odlučim, ali ajde. Ali ajde, tako. Recimo Čoda, Đota prvo. A Dex Rock najslabiji? Pa ono, ne gledam njegov kontent zbog toga. Aha, dobro, okej. Dobro, idemo dalje. Hvala na odgovoru. Šta te je najviše nerviralo kod Ane? Sjetiš, naravno. Daj. Izvolite. Možeš i dve. Ima i tik-taka. Ljuti. Znači, to ti je 50-50. Možda bude ukusna bombona, možda bude katastrofa. Je li gadno mnogo? Bolje da si odgovorio. Ne pa mi ruku. Evo, daj prskalici. Daj prskalici. Tu je bila. Šalim se. Darko je prisvojio. Šta je ovo, hrana za ribe? Pa jeste, ali ove bombone, ove gadne bombone, tako se zovu. Da, okej. Dobro, Dare, odradio si svoje. Kaća, da? Da moraš da biraš. Ko po tvojom mišljenju ima veći potencijal da postane pevačka zvezda? Luna ili Kija? Znala sam. Gde su ti šotovi, šalim se, Kija? Ja muka mi više od tih pitanja. To je tvoj odgovor? Da. Dobro, okej. Kija, dogovorile smo se, 50 evrića dovoljno, s obzirom da se ne radi. Okej, dobro. Nenade, za vas. Podelite sa nama vaše najsmešnije ili najveće pijanstvo. Ako ga je bilo. Da. Pa bilo da. Mlađih dana, kako god. Slušaj, sad kad bih rekao da nije bilo slagovi, naravno da je bilo. Ne pamtiš neko ili ludilo, neki događaj i to? Pa najveće pijanstvo, eto, za 18 rođa. Šta si uradio? Pa dobro, pa bravo, ne sjećam se, napisao sam liku da ne znam kako sam došao kući. Je bio neki događaj, probudio se u kontejneru, probudio se u nepoznatom stanu. Pa nije baš. Jako sam bure, lupam, ne znam. Ne, tako pijanstvo nije bilo. Kako tebe da pitam o pijanstvo? Za 18. rođendan, stvarno se to je bilo to da sam proslavio sa najboljim svojim drugarima, sa Dorčila. I ono, bukvalno kad sam došao kući, ga se probudio, ono, zaspao sam obučen. Dobro, Bujadin Savić ima ipak najjače pijanstvo u istoriji. Ne znam, pričao ovdje emisiji, to je nemoguće. To molim te pogledati u slobodno vreme, jer to je ono viralo. To je neprevaziđeno. To što je on uradio, ali što znam... Slučaj, Bujadinu je sve oprošteno. Da, ali vidi, još nije sve ispričao šta se dogodilo. E, dobro. Znači da znam, okej. Čekamo ga sljedeći put. Tako je. Tara. U videu gdje pevate karaoke, Kimi kaže da si sa nekim bila u vezi, ali je sečen taj deo. O kome se radi? To niko ne smije da zna. To je, znači, pitanje života i smrti. Ja znam. A ko je, reci mi ti? Ne. Koliko daješ? Koliko nudiš da kažeš? A, koliko ti treba? Ček. Za koliko bi je prodao? Jeftino. 100 evra. Oh. Šta je ovo, bre? Neće, ne smije. Nećeš, a? Pa što Tara ne sme se zna s kim si u vezi, imaš 18 godina, ti sad smeš da budeš u vezi. Čekaj, svi stvarno, mislim, brat i sestra ili... Nismo, zezamo se. Drugar, gledam kao sestra. Da. Što kaže Darko, eto s kim je. E, pa bolje to da. Da, dobro, okej. Izaberi, pošto si obeležio dva. Za Lunu. Da, naravno, za mene dva pitanja. Naravno, moram dva, nisam bila za dva. Evo, ovo. Ajde, ja sam hrabrana. Znam, zato ti nemaš dva. A i ovdje si domaća. Ovdje si domaća na jeziku. Krećemo. Ja, znaš ko? Na Kestelj. Stvarno? Ti si možda lep. Ukus izabrati. Daj mi te bombone da pripremi, ja znam kakve ću imaš za mene. Ne brini. Ajde, ti si domaća, ti možeš. Da nema Marka, znači ne postoji. Koji muškarac iz zadruge bi mogao da zadovolji tvoje standarde? Moraš jednog da izabereš. Ne, moram. Stvarno ni jedan. Stvarno, niko baš. Možda iz prethodne sezone. Ja stvarno... Nema. Brandon fazon. Znači, ja stvarno ne znam. Majke mi, to sam baš i bila. I pričala sam čak i sa Markom o tome nešto. Apsolutno, nijedan muškarac nema veze. Ja imam jednu psihopatu koja me progoni, ali mogu javno da je zamolim da prestane da me zove sa skrivenog broja. Zato što znam ko je. Prestani. Izvini. Hvala. Onda drugo pitanje. Ajde, izvolite. U sukobu Marka i Sava Perovića, čiju stranu zauzimaš, ako možeš da zauzmeš? Pa nije čiju stranu, zato što smatram da su se posvađali bukvalno oko stvari, nemaju oko čega da se svađaju. To je uglavnom bio nesporazum, više nego što je kao neki razlog za svađanje, tako da
Mislim da će se napraviti kako razumeti kad bude to Marko izašao. Misliš da se mogu njih dvojica ono? Pa, ja to ne tražim. Ja ne tražim da bilo ko zbog mene prihvati ni Marka, niti bilo ko Savu. Jednostavno, meni je bitno da ih imamo obojicu u svom životu, Savu kao svog prijatelja kog stvarno jako volim i Marka kao svog dečka. Tako da, apsolutno, nema tu potrebe da se bilo ko zbog mene druži ili da se voli na silu. Što se mene tiče, ne moraju uopšte da se voli ni da se druži. Samo da se poštuju, da. Tako, da se poštuju zbog mene. Druga. To je to. E, kontrašot. Ovo znate, ovdje dajete samo odgovor, pa posle se razmišljate da li postavljate pitanje, da li čitate pitanje. Znate pravila? A ako ne čitam, onda pijem. Luna. Da, Luna, to daj Darku, Kaća, Nenad, Tara. E, znači, odgovor morate da mi date. Pitanje je onda diskutabilo da li čitate ili ne. Ko će prvi? Ali stvarno, ako ne postoji odgovor, baš... Da, to sam ja htjela da pitam, ako ne postoji ta osoba. Pa dobro, možemo da popričamo. Moga je pitan, zašto uvijek meni ovako pitanje? Ja stvarno ne znam šta ti je pitanje. Ti možeš da govoriš. Ako odgovorim, moram da pročitam, ne moram. Moram da popijem sve. Daj mi odgovor, krećemo od Nenada. Tvoj odgovor je, odgovor mi daješ svakako, pa onda razmišljamo da li čitamo pitanje. Možda lupiš nešto. Ako ne bi da odgovorim, šta da treba... Možda popiješ ovaj šot. Ne, odgovor moraš, pitanje je samo, da onda razmišljamo da li čitamo pitanje. Ti sad daš odgovor, niko neće znati šta tu piše. Ja ne, vidi, nikad ne bih se nikada pročitam, naravno. Ne, ne, samo daj odgovor i zapalit ćemo ovaj papir. Pa, sigurno neko iz Partizana, samo ko... To sve. Da kažem iskreno, nema šta. Moramo svakako da pijemo, znači svakako... Ne, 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 ne. Ako pročitaš pitanje, ne piješ. Ako ne pročitaš, odgovoriš? Odgovor moraš da daš. Uvijek je dalje pijem. Pa niko ne zna šta je, o čemu se radi. Sad ja kažem... Pa dobra igra. Da. Ovo je dobra igra baš. Ti uvijek da uvijek ne... Jer si smislio? Eto... Bazura ne budi. Okej, pitanje ne čitamo. Izvoli. A mora sve da se popije. A moram da i odgovorim. Odgovorim, sad ne znamo šta je pitanje. Sadaš, nećemo ofirati pitanje. Pošto ne čitaš pitanje, samo lizni. Vjerojatno je baš gadno. Sad će svi da nagađe šta... Koga isproziva? Koga isproziva? Miloš. Nije loš, a? Dobro, ovo pitanje iscepa i baci, neće ga niko nikad vidjeti. Luna, tvoj odgovor je? Ja moram se da popijem. Ne moraš, odgovor mi daj. Naravno, daću ti odgovor, ali ne moram da pročitam. Đole. A, ne čitamo pitanje. Nema potrebe, to se zna i bez čitanja pisma. Aha. Pisma, bože, ja sam još uvijek u zadruzi. Papirić. Kako? A znaš koje je pitanje? Pa ne znam. A je živjeli, ne moram se. Živjeli, ne moram, samo malo. Lizni. Dobro, ovo je kao neka limunada, okej. Dobro, ne znam što vam da Nikola je bio okej, raspoložen večeras. Dare, tvoj odgovor je? Neću ti prvo počitati pitanje, ne smijem to da popijem zbog želuca. Dobro, u tvojom slučaju, stvarno, poštujemo to. Poštujemo. A što poštujemo, moram počitam pitanje, a? Ne, daj odgovor. Dobro, nije, pa mislim šta poželjeti. Odgovor je? Pa svi znaju koliko sam ja lud, šta da radim. Sa koliko si najviše osoba u isto vreme delio postelju dok si upražnjavao seks? Četiri. I neš više da dolazim u emisiju ako to znaš ovako pitanje. A, četiri? Pa da. Ženskog pola. Bio je jedan muškarca. Pa ne, znači 2-2. Mi smo, da. Mi je bilo 2-2, da. Ukupno nas je bilo četiri. A smo bile upaljene svetlo, tako da se sve znao. Znači dva muškarca i dve žene. Tako je. Okej. Hvala ti na ovom iskrom odgovoru, svaka čast. Treba svi da se ugledate, Darka. Katarina, tvoj odgovor je? Pa, stvarno ne postoji niko. Ali ajde, reći ću neko ime. Ognjen Amidžić, na primjer. Ali stvarno, mislim, stvarno ne postoji niko. Ja sam prošao pitanje. Naljutio se slobodno. Pa ništa, izvoli, popi piće, pa šta da radim? Izvoli, molim. Okej, živeli. Ja se kao pitanje. Živeli. Ajde, živeli. Sredstveno godina. Kimi. A kaj je Vinjak? Sareza. Niko to znam. Aj bre ovo, bre. Pitanje glasi... Ne znam, to je nešto smo pokupili sa poda ovdje. Meni je dobro bio. Nisi malo sreće. Meni je kolim u nabicu. Meni je neki džus, neki čuvac. Izgleda kao neka parda iz čorba. Sareza. Navedi osoba sa domaće YouTube scene koja te žešće nervira. To mi je bila jedina drama i ona nešto lupala gluposti 10 minuta u videu i ja joj odgovorio i onda kao aj navešću nju. To je to. To je ženska, o? Da, Sareza se zove. Znam, strašno. Dobro, ne okej, pošto ne poznajem baš to. Tara, odgovor je?
pošto neću da pijem ovo. Odgovor mi daj prvo. Goca Tržan. Goca Tržan? Da. A čitaš pitanje? Navedi ime člana žirija Pinkovih zvezdica koji ti bio manje simpatičan od ostalih. A samo zato što mi je davala neke kritike non stop i ja to jedino zato. Ono, svi su nam pomagali, zaista, i to. Jedino se ona, eto, tako da kažem, izdvojila za ovo pitanje. Da, što stvarno nije u redu. Što nije ništa strašno, ali... Dobro, hvala, dobro ste prošli. Čekaj, ti si bila u Pinkovim zvezdicama? Da. Ne poznate od devojka, ne mogu sjetiti mu dakle. Ti mi znači, čeva svi poznati od kada si došao ovdje, ali dobro, baš da smo dali zbog maskice.